Na mnogobrojnim lokacijama u gradu posetioci tradicionalne manifestacije mogli su da uživaju u raznolikom programu. U gimnazijskoj ulici organizatori su se pobrinuli da mališani uživaju tokom svih 6 dana. Poslednje večeri deci se predstavilo pozorište Hajde obradu i dan sa predstavom Šašavi mornari. Nešto više o samoj predstavi i učešću na ovoj manifestaciji rekla nam je predsjednica udruženja Hajde obradu i dan Tatjana Milovanov. U pitanju je predstava Veseli mornari. To je predstava pozorišta Hajde obradu i dan iz Beograda. Mi smo, poslednje nam je ovo dan, 28. nedelja, u 20 časova, u gimnazijskoj ulici je predstava. Predstava se radi o zapravo jednoj sebičnoj devojčici Ani, koja ne želi da deli svoje igračke sa drugarima, hoće sve samo za sebe, svog druga Filipa ljubomorno čuva za sebe. I onda desi se da slučajno dospe u bocu, čarobnu bocu sa veselim mornarima i troglavim zmajem. I u svom putovanju ona nauči da je važno da deli sa prijateljima, nauči da treba da deli da bi imala zapravo više. I ovo je jedna lepa priča o prijateljstvu zapravo, gde ljubav pobeđuje, jer njoj zapravo pomažu i mornari, njeni prijatelji, ljubav i prijateljstvo pobeđuju na kraju. To je poruka cele predstave. Odziv dece je bio fenomenalan do sada, mi smo jako zadovoljni, ovde smo imali animacije za decu Mikijeve junake, Disneyjeve junake, Miki Paja, Šilja, Pluton, Asterix, Obelix, razni likovi iz bajki, takođe smo imali statue sa kojima su deca slikali, jako smo zadovoljni. Ja sam inače iz Renjanina, jako mi je drago da sam u svom gradu, pošto radim u Beogradu, da sam u svom gradu i da se ovako divno provodim sa mališanima u Renjaninu. U okviru zabavnog programa koji se održavao u gimnazijskoj ulici, deca su imala priliku da se druže sa Vilom Četkicom, koja im je oslikavala lica zanimljivim motivima iz sveta bajki.